Na velikoj sceni Doma kulture Studentski grad 21. decembra s početkom u 20 časova održat će se tradicionalni showcase Instituta za umetničku igru koji predstavlja studente svih odseka i godina ove visokoškolske institucije. Na jednoj od njihovih proba je reporterka Dana Uživo, Marija Komazec. Marija, kako će se studenti predstaviti publici? Tanja, studenti instituta imaće priliku da pokažu publici svoje umeće u klasičnom baletu, folkloru, modernom plesu, upravo u ovoj sali u kojoj se ja trenutno nalazim, i to 21. decembra od 20 časova. U ovom trenutku iza mene odigrava se proba u stilskom folkloru. Malo više o tim modernim plesovima i svim ostalim koji će studenti imati priliku da prikažu tog dana, a i generalno svakodnevno, reći će nam Aleksandar Ilić, koreograf. Dobro veče, hvala vam što govorite za televiziju N1. Evo, prvo, ja sam rekla da iza nas trenutno se odigrava proba stilskog folklora. Pa šta je stilski folklor? Najpre, dobroveče i našim gledalcima. Upravo iza nas se dešava jedna proba scenske narodne igre i ono što je jako lepo, dakle, ovo je koreografija Bobana Kostića koji će upravo 21. diplomirati sa ovom koreografijom muzike kroz jednu stilizaciju, jednu modernizaciju umetničke igre i zapravo sve ono što očekuje publiku 21. decembra. Mi smo i ovog puta pokušali da spojimo klasičan balet, savremenu igru i scensku narodnu igru kroz jedan program i da prosto kroz tu šarenolikost prikažemo da je umetnička igra ima jedan univerzalni jezik i da prosto može da funkcioniše, eto, zajedno kroz ova tri različita polja. To su u pitanju sve studenti, ili tako? Tako je. Svi koji igraju su studenti, a ko još učestvuje u organizaciji ovog njihovog nastupa? Pa dakle, showcase je jedna retrospektiva rada naših studenta sa gostujućim profesorima i koreografima, ali ne samo sa njima, nego dakle bit će prikazani i njihovi lični, dakle, radovi. I to je važno, dakle, da mi otvaramo za naše studente na neki način jedno polje i prostor, ajde da tako kažemo, na tržištu, da prikažu šta su oni to, dakle, radili tokom protekle godine u Institutu za umetničku igru. Pored scenske narodne igre, jedan bogat program klasičnog baleta, dolaze gosti iz nacionalne opere iz Temišvara sa igračima iz kompanije Balet mladih Instituta za umetničku igru i koreograf Ognjen Vučinić radi na odseku za savremenu igru. Dakle, sve nas to očekuje u 21. oko 20 časova upravo na ovoj sceni. Ono što je jako lepo, dakle, da je ovo Dom kulture Studentski grad, studenti studentima poklanjaju jedno ovo, ajde da kažemo, plesno veče. Kako je interesovanje mladih za ples generalno? Pa da vam kažem, dakle, umetnička igra je nešto što nema jezičku barijeru i lako dopre do publike. Veliko interesovanje i nama je zaista, eto, drago da ulazimo u 7. godinu Instituta za umetničku igru, pa neko nam je malo čak i krivo, zato što medijski stalno pričaju da ne postoji fakultet za igru u Srbiji. Evo, dakle, mi 7. godinu već vrlo uspešno sarađujemo ne samo u našoj zemlji, nego i regionu. Šta se dešava sa studentima nakon što završe i diplomiraju na institutu? Kako, u kom pravcu idu njihove karijere? Kakve primere imate? Šta je ono što može da privuče mlade da upravo na tom institutu savladaju sve tehnike igre? Da. Pa znate šta, to je pitanje ne samo za Institut za umetničku igru, nego i za druge fakultete. Tržište je surovo, ali otvoreno za sve. Ono što je na nama, profesorima, i zapravo misija svih nas u okviru Instituta za umetničku igru, da student nakon 3 godine osnovnih studija, ili kasnije master studija, bude opremljen upravo alatima da može da započne sobstvenu praksu, da može da aplicira na razne konkurse i da može, dakle, ravnopravno se predstavi na audicijama ne samo kod nas, nego i u regionu. Ne postoji, dakle, garancija. Kvalitet, naravno, da uvek pronađe svoje mesto, dakle, i nekako svoj put. Ali ipak nekako umetnosti, kako da vam kažem, nema laganja. Ono što je, kad se prepozna mladi umetnik, pogotovo obrazovan umetnik, on svakako nađe svoj put. Recite nam, šta će još sve moći da vidi publika koja dođe 21. decembra ovde? Koje biste još detalje izdvojili za njih?
Pa, evo, kao što sam rekao na početku našeg razgovora, mi smo ponovo napravili te eksperimente da prikažemo u okviru godišnjeg showcase zajedno i klasičan balet i savremenu igru i scensku narodnu igru. To će biti, dakle, jedan poduži program, ali, dakle, za našu publiku koja, eto, nema prilike da pogleda ove tri različita polja na jedno mesto, bit će zaista interesantno. Za mene je uzbudljivo, dakle, da kompanija Balet mladih izuzetno dobro radi, da su to već buduće mlade zvezde, nešto što će sigurno se viđati na scenama ne samo Doma kulture Studentski grad, nego očekujem da će ti budući članovi biti upravo i članovi naših nacionalnih baleta, divni gosti iz Temišvara, zaista je divno da su došli da obogate naš program i takođe, dakle, da moram da pomenem da će nastupiti solisti Narodnog pozorišta baleta iz Beograda, Una Saga Serbika i nekoliko kudova. Dakle, kako da vam kažem, eto, biće što je jako važno, mi moramo da ponovimo ovaj program, već u ovom trenutku su gotovo sva mesta popunjena. Evo, recite mi kratko, kakve su mogućnosti studenta koji diplomiraju za svetske scene? Pa mi uvek savjetujemo naše studente da moraju da igraju. Igrač ne može da obitava u jednoj biblioteci ili učionici. On mora da radi, mora da ima kontakt sa publikom. To je najvažnije. Ali ih mi uvek upućujemo na dalje usavršavanje, upućujemo ih na audicije i na možda eto, neke druge srodne fakultete u regionu da prosto razmene iskustvo sa kolegama koje upravo sličnu dakle, temu studiraju. Ovo još malo da pogledamo samo kako izgleda proba. Ovo je nešto što će biti, jel tako, 21. ovde? Upravo tako, to smo i na početku rekli. Diplomski rad Bobana Kostića, klasičan balet je završio svoju probu malo pre. Maskirani, jel da? Oni... Pa kao što ste rekli, dakle, ovo je jedna stilizacija koreografije Dede i Rependan. Boban je inače poznat po tome da koristi dosta humora u svojim koreografijama i jako je lepo, dakle, da scenska narodna igra pronalazi svoje mesto, eto, i u jednim savremenim, da tako kažemo, uslovima kao što je upravo ovo. Za veći broj publike. Tako je. Hvala vam što ste govorili za televiziju N1, dakle, ponovim. Ćemo 21. decembra od 20 časova upravo u ovoj sali u Studentskom gradu. Imaće svi priliku da vide moderne plesove, kombinaciju klasičnog baleta, folklora i svih ostalih plesova. Tako da, ko bude želeo da dođe, otvoreno je za sve. Tanja? Čuli smo još jednom našu Mariju Komazec.